Program koji sledi sadrži plasiranje proizvoda. Ne libim se ni jednog posla, od šume, kopanja, šišanja ovaca i tako, znači uopšte branje maline, sve, sve. Kod nas je takvo stanje da je ta vuna džaba, bez veze, znači neće niko prošle godine, niko je nije hteo ove godine daju kilogram soli i to stočne, nije ova jelovna, nego stočna koja je još jeftinija od nje. Za jedno runo od ovce, da. Biljanu sam upoznao preko neke njene drugarice, sasvim slučajno. I bili smo negde zajedno, nekoj vezi, 3,5-4 mjeseca i posle smo se uzeli. Pa ja sam odrasla u, inače, u hraniteljskoj porodici, pošto me majka ostavila. Sa 3 godine sam ostavljena u šupi i tu su me baba i deda našli. Posle toga majka mi se nije pojavljivala uopšte 1,5 godinu. Tad je se pojavila da je se ponovo udala. Otac je nepoznat pošto se moja majka više puta udavala, tako da se ne zna uopšte ko je, ni šta je, ništa znači. Centar za socijalni rad je predlagao, pošto smo stanovali i ja sam se non stop obraćala njima da nemamo ovo, da ne možemo da platimo struju, kiriju i tako. I oni su nam onda rekli da se čujem s majkom, da vidim da pređem gore kod nje u selo, pa da bude i ona tu sa nama, da nam pomaže oko dece, ako da idemo mi da radimo, a ona da bude kući, znači sa decom. Međutim, mi smo pokušali i tu soluciju, ali nije uspelo. Ona je kod majke veoma podnela teško. Pala u depresiju, pa u bolnicu, na psihijatriju, pa... I onda sam ja odlučio da se vratim ovde. Imao sam nekih para, pa sam sređivao malo ovo, malo ono. Ona je bila gore dok sam ja ovo radio, ona je bila kod majke gore. Kad sam završio sve, ona sišla i ona i deca sa mnom i od tad smo tu gde jesmo. Kada smo došli ovde, ja sam se borila da stvorimo uslove, međutim to nije išlo, nemamo vodu, znači muka je i dognati i sve, znači to mi je baš, jer deci mora da bude sve čisto, pogotovo kad krenu sad u školu. I... Najmlađi ne govori, pa baš se dosta brinem zbog njega, zašto je to samo njemu dogodilo da on ne govori, pošto nije niko imao u porodici problema sa tim govorom. Ovo dvoje kad su, oni su progovorili sa 1 godinu, znači i pre. Mada sam ja veliki optimista što se toga tiče i svakog momenta očekivam kad će on da počne da priča, ali kako i dan godam opet da on počinje i trudi se, ali najbolje vidjet ćemo, nadamo se dobro.
Ja sam to volila da bude kao što svi ostali žive, ali nisam u tome uspela. Da moja deca žive bolje nego ja. Biljo, jel si ti? Nemam naočare, oprosti mi, molim te. Ja, zdravo. Ja, kako sam se obradovala, mama. Dobar dan, ja sam Tamara. Drago mi je, Gorane. Anđel, tako? Dođi, Bobi. Drago mi je srce. I Bojan. Zdravo, Lutko, kako si? E, radimo vam kuću, Gorane. Ne znam. Znači, ja znam da morate odmah da se spakujete. Bako, dobar dan. Kako ste? Da vam kažem, ja ne mogu da vam dam mladost, ali mogu da vam dam novu kuću. Pa to treba deci. I meni, dok sam živa, doću moja. E, Jugice, oni nemaju torbe i kofare, znaš, tako da su, zapravo mi smo vas čekali da nam date kese. Svi prijatelji su im jako daleko, nas je dosta, dobro, ima nas dosta. Kuća nije velika, tako da ćemo mi sve da ti pomognemo. Pre nego što nam dođe Aleksandar, rekao si mi da je problem struje. Te smo odmah sam ja pozvala momke, znali su oni da mi dolazimo danas. Hoćete da vam pokažem? Ajde, sa odmah, naravno. Šta je, kako je, šta je problem? Ajde. Problem je prvo što moramo da izmestimo strujmer. Jer nam sad strujmer po planu, pošto mi Aleks meni poslao na mail, pa znam. Oni imaju ovdje problem sa napom. I to ćemo da regulisati. U trafostanici, to ćemo trafostanici regulisati. Trafostanici. I to isto znamo. Podesit ćemo trafo malo jači napone. Da, i imate, to. Znate što imamo još jedan zahvat, što bi rekli ono. Dobro. Pošto im bunar, ja tačno ne znam gdje, mora da odvedete struju do bunara za hidrofon. Pre svega, Jugo, da te upoznam. Ovo su moji prijatelji iz opštine. Drago mi je, Žarko. Da, predsjednik opštine. Juliko, drago mi je. I Branko. Ja skoro nisam negde došla da su brže momci rekli ajde šta treba, mi da ti pomognemo i tako dalje. Doneli spisak, to je mladost, odštampali. To je mladost. Jest. Treba da se dogovorimo oko hidrofora šta da radim. Ovaj gospodin je u komunalnom preduzeću tehnički direktor. 30 godina radi samo to. Odlično. Dobre. Znači, zato smo ga poveli sada da dođe na lice mesta. Postojeći bunar koji je dole, ima tako vode, punje, da se malo očisti oko njega, da se izvuče voda ta stara. Treba će nam iskop da zatrpaju, da očiste. Moramo da obezbedimo taj bunar, pošto je neobezbeđen, zbog dece, zbog stoke, zbog ostra, da obezbedimo stubovima i žicu. Ništa nije sporno. Što se naših obaveza tiče, tu smo, sve ćemo ispuniti sve na vreme. Samo recite šta mi treba još, šta vama ne treba od ovoga, a šta treba da bi mi obezbedili na vreme. Super. Da, tako je. Biljani je veliki problem predstavljalo nemanje kupatila i vode u kući, kao i svakoj majici i domaćici koja mora da kuva i da vodi računa o deci. S obzirom da ovoga puta delimo namene prostorija u dve kućice, Aleksandar je projektovao kupatilo solidne veličine u većoj kući. Zahvaljujući Minotiju dobijamo svu neophodnu keramiku i sanitarije za kupatilo. Kuhinja će se nalaziti u drugoj kućici i za nju Aleksandar bira keramiku u našoj Minotiji. Da,
Dobro, ovde imamo tri kućice od toga i ovo očigledna ostava. Pomoćni ova objekat, mala. Vidim da ste i od ovoga planirali šta? Mnogo je mala kvadratura. Da. I od ovoga smo gledali šta bi bilo najbolje da se izvuče i nekako smo se dogovorili da tu bude trpezarija, dnevni boravak i kuhinja. Kako? Najbolje bi bilo da kuhinja bude u ovom ovde delu. Aha. Tu je kuhinja, dobro. Tu je trpezarija i ovde ćemo dobiti deo za dnevni boravak. Malo je, nisko je, tako je, kako je. Dobre, šta radimo iznutra? Gips izolaciju. Aha, dobro, podovi... Normalno. Sve u normali. Sve. Plafon. Sve. To ću da pokušam da... Da se malo podigne. Barem jedno 10 santine, jer ovamo je visoko, ovde je baš leglo. Pa gredom jednom da podignu tih 10 santine, ali to ću da probam. To ćemo da vidim. Dobro. I ovde, znači, razumela sam, u suštini jednu sobu veliku će da dobiju, koja će da im bude multifunkcionalna. Tako je i bilo u principu, samo što nije bilo dobro opremljeno i nisu imali vodu. To ti nismo rekli, to smo rešili. Bunar. Struja nam je došla, čovek iz komunalne službe je došao i to ćemo da rešimo. Šta se ovde dešava? Ovde kupatilo nam je jako bitno, nemamo ga. Znači, u ovom delu ovde pravimo kupatilo. Dobro. Znači, bukvalno minimalno krademo od ove prostorije i ovde pravimo kupatilo da bi dobili i sobu za baku. Aha, dobro. Ova soba ostaje kakva jeste. Da. I to će biti dečja soba. Jest. Ona je najzdravija, suva, visoka, kvalitetna. Jest. Ništa ne bi dobili kada bi pregradili. Imamo samo promenu prozora da ipak prozor prebacimo sa ove strane. Tamo je bio prozor, samo ćemo ovaj da zatvorimo, a tamo otvorimo. To je jedina promena u ovoj sobi. Pa dobro. Šta? Dobro. Šta je? Dobro. Što su vama moderne te mečke. Tek kad smo krenuli da radimo ove emisije, meni dali bili na Kosovu. One kanđe onako, kao mečke. Pa to je za drvo. Za drvo. Pa bila drvena bandera, tačno. Na zubima. Tačno. Čekajte, mi sad u stvari ustanovljavamo problem. Da. Merimo kolika im je struja i koliko treba da im se pojača, jel? Da. Samo da nam nešto ne ispadne dole. A kako vi stojite? A vezani ste ovim kanatom? Vezani smo pasačem. Aha. Vuci, Vlade, sada će on da spustimo struju ovde. Dobro. Pa ćemo sa ovog, tu će da bude brojilo. Dobro. Pa će sa brojila ovde, kad dođe struja ovde, ovde se izmeri. Aha. Pa ide na kuću, izmiri se potrošnje. I ovde ima te glavne osigurače ili takozvane limitatore da može da isključi, uključi, da ne bi morao u kući. Aha. Znači, samo je vodimo u kuću. Sa ovog dela, ovde će da bude glavni ormar. Dobro. Nova PVC stolarija Hrama 032 mnogo znači porodici Jovanović. Male kuće su bile hladne i zime su se teško u njima preživljavale. Nova stolarija omogućit će našoj porodici potpuno novu toplotnu izolaciju i olakšat će predstojeću zimu. A obre, Jugice, jel ste se vi zalaufali baš? Ma ne odustajemo. Jel ste svi... jel ste svi prvo na fasadi? Pa nismo baš svi, ali ostavili smo Vanču, Srlete i Bobija da spremi za kupatilo. Aha, dobro. A ostali smo na fasadu zbog kiše. Da, znam. Da završavam. Ovde je već lepak. A mi se bre ne zezamo. Nikako. Čudno mi nešto sluša i Juga uvatio da radi od prvog dana. zezajte. Biće kiše. Da, biće kiše, da. Dobro, znači ovde kopamo za septičku jamu. Da. Dole ćemo kanal. Dole ćemo kanal. Ovde na dole kanal, da. Upravo treba da krene da kopa kanal. Jugo, ovaj divan čovek
osim što nam pomaže s ovom mehanizacijom, je hteo da pomogne našoj porodici još više, da promeni ceo krov. E sad, ja znam da je to frka zbog vremena i da bi on bi bio protiv, ja sam to znala, nisam ni tela ti kažem. Ali šta je moja ideja? Sledeće nedelje je divno vreme. Okay. Oni mogu da to urade sledeće nedelje. Mi ćemo da dođemo i onako i ovako za 2-3 meseca da posetimo porodicu, da vidimo kako su i vidimo krov. Ako već menjuju taj krov, meni je rizičniji ovaj krov. Znači neka promene i ovaj. Barem ovaj crep neka prebace na ovaj. Hvala vam. I ovo je mali naslednik. Ti ćeš da naslediš posao, tati. Ako. Šetamo mi juče gradom i sretnemo ovog gospodina koji nama da vizit kartu, Limar Mićo. Ako vam nešto treba, molim vas, javite mi se. I ti me zoveš i pitaš, jao, zaboravio sam da ti kažem, treba nam Limar. Sudbina. Došao čovjek jer vidiš te. Uluće nam treba, vertikale na dole i to je to. Par otkapnice na prozor. Evo ovde ćemo zbog ulaza i svega da stavimo jednu nastrešnicu koja će da pokrije ulaz. Jeste. Okay. Vi uzmite mere, pa sutra, preko sutra se vidimo. Baš. Pa sutra, nema preko sutra. Baš. Dogovoram. Hvala vam puno. Vidimo se. Pa ima ovde mesto, da ti kažem. Ima dovoljno. Od najtanjeg do najšire kabine. Aha. I tamo ima ulaz lep da... Dobro. Da, pravo s vrata, super. Ovo je već velika promena. Sobica za baku. Odlično. Snežo, kako je nastao Kosjerić i ko je bio Antonije Kosjer? Antonije Kosjer je bio zapravo prvi doseljenik i Kosjerić je jedna od retkih opština u Srbiji koja ima spomenik svom osnivaču. A on je u stvari negde početkom 19. veka došao ovde iz plemena Kosjeri u Crnoj Gori, da bi negde posle 1854. godine, tačno, njegov potomak Antonija Kosjera, izvesni Antonije Radojević, ovde podigao ovu zgradu, Han, i zapravo je to bio jedan period prosperiteta za ovaj kraj, gde je uspeo da prebaci i srez crnogorski, takozvani crnogorski, to što se zvala Užička Crna Gora, taj srez, nema veze sa Crnom Gorom, zapravo, nego sa Crnom Šumom. Aha, koja se nalazi zapravo ovo. Koja se nalazi tu, da, odatle i toponim je Crnokosa. Tako je, svi sportski klubovi se ovde zovu Crnokosa. Tako je. Kosjerić je zapravo kao turistička destinacija prepoznatljiv po seoskom turizmu. Decenijama je ovde razvijan seoski turizam. Poslednjih godina sportsko-rekreativni turizam iz razloga što imamo baš dobre objekte i ove godine smo dobili za to značajna sredstva kao lokalna samouprava. Ali ono gde je negde fokus, gde, evo, ja mislim, moje skromno mišljenje je da bi trebao da bude, jeste taj kulturni turizam. To je u stvari čitava lepeza proizvoda tog kulturnog ruralnog turizma. Dakle, to što je naše lokalno, autentično, bitno i mi to turisti prezentujemo kroz razne proaktivne ture. Slapovi taurskih vrela su spomenik prirode koje se nalaze u masivu Valjevskih planina u podnožju planine Pogojn. Izbijaju u selu Donji Taur gde se ulivaju u reku Skrapeš, pritoku Zapadne Morave. Nizvodno od glavnog vrela je nataložena najveća akumulacija bigra u ovom delu Srbije. Od nekoliko vodenica ostala je samo jedna, kod najvećeg vodopada visine 4,5 metra na ušću Vrelskog potoka u Skrapeš. Pored raznih kulturnih
manifestacije ljudi po kome je Kosjerić poznat, pre svega, ja bih rekla da ga treba vezivati i za sport. Treba pomenuti i Svetomira Đukića, osnivača Olimpijskog komiteta, i vi njemu u čast organizujete i memorijalnu trku. Mi smo došli na ideju još 2002. godine, kada su preneti posmrtni ostaci generala Svetomira Đukića iz Duisburga. On je sahranjen u portu crkve u Ražani, u njegovom rodnom mestu. I od te godine, od 2002. godine, u njegovu čast organizuje se velika memorijalna atletska trka u saradnji sa Olimpijskim komitetom Srbije, koji je svih ovih 16 godina prisutan u Kosjeriću na olimpijskoj trci. Znate li uopšte kako je došlo do osnivanja Olimpijskog komiteta te davne 1910. godine? On je 1910. godine sa grupom oficira u hotelu Moskva 23. februara osnovao tada Srpski olimpijski klub, to je sadašnji Olimpijski komitet, i on je bio prvi vođa srpske delegacije na srpskih sportista na olimpijskim igrama koje su održane 1912. godine u Stokholmu. Posle toga je bio dugo godina u Međunarodnom olimpijskom komitetu sve do 1949. godine. Imamo sreću da se zapravo upravo dok se održava kamp mi nalazimo u Kosjeriću. Meni je ideja i bila da priču o ovom gradu vežem naravno i za sport. Ovo je internacionalni kamp. Tako je, internacionalni odbojkaški kamp Ole Trend. Po deveti put, šesti put za redom se nalazi u Kosjeriću, pre toga je bio 3 godine u Topoli. Meni je drago da je direktor i organizator ovog kampa prepoznao Kosjerić kao jednu sredinu iz koje smo iznedrili dosta brojnih odbojkaša, odbojkašica. Kosjerić je sredina u kojoj odbojka ima veliku tradiciju. Što se tiče samog kampa, imamo polaznike iz svih zemalja sveta. Reći ću vam, na primjer, da je jedno dete iz Nepala došlo u jedan Kosjerić u Srbiji. Tako da svake godine se družimo sa decom od 8 do 18 godinama, da napravimo nekad izuzetke, bude i mlađih i starijih. Družimo se, 10 dana je jedna smena, 4 smene vezane radimo za vreme letnjeg raspusta ovde u Kosjeriću u ovom predivnom ambijentu. Suzana, 20 godina se već baviš profesionalno ovim sportom. 2006. 2011. proglašena si za najboljeg libera i na svetskom i na evropskom prvenstvu. Kakav je osjećaj? Jel vezuješ to za uspeh odakle potičeš? Naravno, svaki početak je najlepši. Moji početci su bili ovde. Pa sam posle toga prešla Užice na, u tom momentu, u najbolji klub u Srbiji, Jedinstvo Užice, i mogu da kažem da je od te neke 2002. moja karijera krenula uzlaznom putanjem. Tako da posle toga se nadovedala reprezentacija i svi ti divni uspesi, definitivno. Da li vi kao majstor limar uopšte radite po nekom drugom vremenu osim kada je normalno, suvo? Pa, redko, ali po potrebi. Izlazite i na kiš. I po kiši. Jel ste se i po pokajali? Snegu i po... Jel ste se pokajali pa, što ste nam dali vizit kartu? Kad se mora nešto, ono, mora se. Pa dobro, vi niste morali, ali je lepo što, pa, što ste ovde sa nama. Hvala vam. Pazite, kiša pojačava. Šta je vama još ostalo? Da pokrijemo ovu nasrešcu i da uradimo taj spust. To je to vetar lajsne na ovoj nastrešci. Dobro, dobro. Objasnite vi meni, ako je kuća krenula na tamo sva, kako smo je mi ispravili?
Gurali smo je tu da se vrati ovamo. Prosto. Tu samo se spravo. Ne, vidim koliko je oduzeto. Pa oduzeto je zato što je pošla na tamo. Gore je nula, dole je ta visina što treba 20 cm. I sve je u vagu. I to je u vagu sad sve. Kompletna nobika tu iznutra. Spolja. I ovo je stavljeno ovde kao... Kao neki paravan da će doći pred ulaz. Sto. Da, pred ulaz. Ulaz. Dobro, jel mora to pred ulaz? Sve nešto pa, uzuzio? Ono, mora i ne mora. Šta ja znam. I onda će i ovde vrata da... Vrata, desno. Da bi bilo toplije. Pa i to. I trpezarija i kuhinja. Da. A čekajte, gde će da spavaju oni? Ovde dolazi krevet. Pa ovde ima. Ovde. Kao na juga oni. Da. Aha. Dobro. Pa koliko ovo ima ukupno? Pa 15-16 kvadrata. U 15-16, da. 15-16 kvadrata. Da. Pa dobro. Pa baš mi je lepo da sam ovako u jednom porodičnom malinjaku. Radomire, sela oko Kosjerića su poznata po malinama. Između ostalog, ovo je malinarski kraj, jel da? Sela u Kosjeriću, svako domaćinstvo ima po malinjak. Manji ili veći, ali teško je naći domaćinstvo koje nema malina. Ove godine je rod bio loš, dosta kiše, prošla godina je bila sušna, imali smo kratak lasar, tako da za malinu su došli crni dan. Naša porodnica se bavi proizvodnjom maline više od 40 godina. Sadili smo pre valjevku i promajz, to su žbunaste maline, nisu išle u špalir, nisu išle u red, ali sad je situacija najlošija u zadnjih 40 godina. Jeste se namučili, momci? Dobri su, a sigurno su se namučili. Zemlja je mnogo nezgodna. Sreća, padala je kiša, pa je mekana, ali je lepljiva kao glina. I dobro, sad smo zazidali bunar. Da, zazidali smo bunar i uradili ploču na kojoj će biti izgrađena kućica, u kojoj će ostati hidrofor koji će odavde da gura vodu u kuću. Dobro, dobro. A u koliko ima? Ima jedno 200 metara. 214 metara. Svaka vam čast, momci, hvala. Ne treba on mnogo ovde da se okreće, da nam ne bi ovo izrovario. Ma neka on samo priđe, neka prosipe, pa ćemo lopotama na tamo. Ništa, priđe od odruga pravo ovde i onda ovde. Pa da, pa da. I tu će biti dovoljne te dve kaške koje će on doneti. Jeste. Posle i sutra ćemo onaj naš plan. Jugo, mi ti nismo rekli, računamo. Rekom ti ćeš se složiti. Rekom ja malo. E pa da. Rekom. Da skroz do dole onako lepo mi idemo i da utabamo. Bilo bi super. Sutra. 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 Bilo bi super. Sutra ujutru rano. Da, pre forme, pre forme. I sad ćemo mi ovaj prag ovde, jel da? Evo, čekamo i ulazimo samo da stigne. Pa dobro, možemo taman da ovu rizlu malo tu, pa da onda van to krene. Baš, dobro dogovoreno. Najveća kulturno-turistička manifestacija Zlatiborskog kraja Čobanski dani održava se u julu mesecu u Kosjeriću. To je najveći sabor izvornog seoskog stvaralaštva i običaja u Zlatiborskom okrugu. Posebnu tradiciju predstavlja i natpevavanje horova. Sela iz okoline Kosjerića posebno su poznata po pevačkim sastavima.
da li sam dobro shvatila, kada se kaže prelo, uglavnom se prede za nekog drugog. Je li tako? Domaćica jedna koja saziva prelo, zove da se prede za nju. Dobro. E onda se za nju preda. Ali kad se zove ovako sjeđenje ili prelo, onda i svak donosi svoje, pa radi svoje. Ne mora baš da se prede. Za nekog drugog, nego može svako za sebe, razumem. I da se plete i da se... I donesete malo hrane svoje i družite se. Obično uštipci bili i ovako neki hleb. Aha, vi ste mi rekli da ste prvo naučili da predete, a onda ste naučili gde izlazi sunce. Dadu mi da predem, pokazali mi i ja predem. A pitaju me s koje strane izlazi sunce, izgrijeva, ja ne znam. Znači, toliko ste bila... Toliko sam bila mala da nisam znala s koje strane sunce izgrijeva, a predem. A dobro, kažete mi, kad su čobanski dani, onda vi isto tako iznesete svoje rukotvorine, jel tako? Jeste, rukotvorine, jeste. Inače, sve radimo. Imam i vezeno i heklano i... E, a vi ste jedan od najčuvenijih ženskih horova, sastav, iako se zovete Treće doba, to nema veze. Nema veze, nikakve veze. To samo znači da ste u stvari penzioneri. Da bome, i da smo jaki penzioneri. To je tačno. I aktivni. Osvajate mnogo nagrada. Mnogo nagrada, mnogo smo nagrada osvojili, pehara, diploma. Znači i za rukotvorine i za pevanje. I za pevanje, za sve. Sadi, sadi mile borove i jele, sadi, sadi mile borove i jele. Poljska kalci turističko mjesto, šetamo ovde oko Kosjerića, ne zna se koje je selo lepše. I ono što mogu da primetim jeste da vam je veoma razvijen seoski turizam. Sve su kuće uglavnom kategorisane i primaju goste, jel imate gostiju? Imamo, imamo gostiju. Sad smo ovde solidne, kod vas. Imamo solidnu gostiju, da li bilo iz Srbije, iz Beograda, Vojvodina, Novi Sad, imamo dosta iz Rusije, iz Izraela. Njih dođe 15, 18, 36, kako mogu da primimo, nešto primimo mi, nešto ustipimo drugima. Dobri smo, fini gosti. Nikad nismo loše gosta. Imamo, mi se trudimo da zadovoljimo goste i zato imamo. Baš lepo. A dobro, kažite mi, molim vas, vaša pevačka grupa se zove Skakavci, naravno po selu Skakavci. Ko čini vama? Šta čini vaš repertoar? Pa, izborne narodne pesme, stare. Stare, što su pjevali naši kosači, orači, žeteoci. Uglavnom to negujemo. Baš lepo. Sa novim pesmama se ne prolazi. Jeste. Ja sam čula Osu se nebo zvezdama, znam, zahvaljujući Mokranjcu i njegovoj rukometi tu pesmu, ali vi je pevate u potpuno novoj harmoniji. Ne. Jel sami pravite harmoniju ili se i ona prenosi? Ja sam iskinuo sa jednog filma u pesmu. Aha. I mesto to ide. Ima tu tri varijante, ali ja sam iskinuo sa jednog filma i najbolje mi se to sviđa. Osu se nebo, Osu se nebo, Osu se nebo, nebo zvezdama. Osu se nebo, nebo zvezdama. Evo sada ćete da pogledate kako mi mesimo zeleni hleb. Dobro. U koje stavljamo 4 namirnice, matičnjak, sedmo list kopriva i mečija šapa. To se blanšira i onda ubacujemo ovde, sad ćete da vidite, stavi se prvo kvasac. Dobro. So. I onda ćemo dodati tople vode. Da umutite testo. Je li to vaša ideja?
To su nam dolazili gosti koji se bave sa ishranom iz prirode. Sremuš, aha, udruženje Sremuš iz Beograda, i oni se sa tim bave i od njih smo dobili taj recept. Uf, odlično. Ja, ovako će... A hvala Bogu, vašim gostima sve pravite domaće. Naravno, to je sva, to je sva domaća svakako hrana. Znači, vas dve kuvate, a tata peva. Da. Pa lepo se tata podelio. Brat pomaže oko nekih drugih stvari. Mm-hmm. Nas dve smo u kuhinji. I tako i dalje. Hleba pravite i palačinke. Tako, sa aromatične palačinke. Koristili smo nanu i matičnjak, nana, uh-huh, menta, svi, uh-huh, znamo za nanu, ali matičnjak je karakterističan po tome što podsjeća na limun, aromatična, uh-huh, biljka. Tako da smo ovu smjesu koju smo sada vidjeli. Da, da, blanširamo, uh-huh, znači listove ćemo. I seče se pa se kratko blanšira, tako, i tako samo je, se ubaci. I onda se na kraju isecka i ubaci u testo. Testo treba da bude možda malkice ređe nego inače, zbog sastojaka biljaka koji će na kraju sjediniti to i malo zgusnuti. Najviše volim da snimam mlade ljude pune entuzijazma i optimizma koji su uspješni, a krenuli su sve da naprave sa svoje dve ruke. I kako ste se vi odlučili da iz Užica dođete ovde i da ovde počnete da radite? Da se potpuno preselite? Kosjerić je poznat po seoskom turizmu. Jeste. I ovuda su prolazili ljudi i nešto se dešavalo. Mm-hmm. Marijini roditelji su krenuli to da rade 2002. Mm-hmm. I onda, eto, mi smo... I šta je bilo? Šta su tvoji roditelji imali? Imali su kuću malo veću nego što su bile naše potrebe. Mm-hmm. A onda sam ja otišla na fakultet i njih dvoje su ostali sami. I kako reče Željko, poznat je kraj po turizmu, mm-hmm, tu je svraćalo ljudi, tata prodaje med, onda su svraćali gosti i oni vidio da to možda i može, mm-hmm, da ima tu nekih višak soba koje mogu da se, mm-hmm, upotrebe za seoski turizam, i prijavio se turističku organizaciju, mislim niko nije ni znao da će to da krenu u tom pravcu. Mm-hmm. Kamp je jako zanimljiv, pogotovo tu su na blizu Divčibara, ima dosta dece koje dolaze na rekreativne nastave i onda oni dolaze ovdje na selo na dnevne izlete. Ste srećniji sada nego kad ste bili u gradu? Pa jednostavno, nekako je jednostavniji život. Sve je nekako jednostavno lakše. Znači, mm-hmm, široko je, veliki prostor, ništa nije daleko. Ljudi kažu na selu kad ste da vam je sve nešto daleko, da je to negde tamo. Međutim, imate auto, internet, sve vam može doći isto brzom poštom, kako god. Tako da nikakvih prepreka nema. Jedino što je nešto dalje 15 minuta nego nekom ko je bliže. Ali kvalitet života. A tu nema gužve na putu, tako da smo mi brzo i do škole i do grada. I... Jednostavno ne može ni onaj ko živi samo na selu da zna kako je u gradu, niti ovaj u gradu kako je na selu. Ako napravite tu neki balans i živite na jednom i drugom mestu, sigurno ćete prepoznati gde je bolje. Za sada nama je ovako odlično. I vidim da vam je odlično, mnogo vam je lepo. Ja vam želim svu sreću i samo da se širite. Hvala. Stara tema kod nas, novi izazovi, ali ovoga puta je malo ekstremniji. Imamo 38 kvadrata, ali su dva objekta, jedan od 16 i jedan od 22. Ti si vrlo ograničen prostor, lepo organizovao i zaista idealno iskoristio s pomoć našeg nameštaja. Naravno, tu nam je i dečija sobica, krevet na sprat koji donosi dovoljno prostora za, pretpostavljam, dečake, devojčica će mu osamiti, a naravno mislio si i o baki i o njenom prostoru, prosto za mir i odmor. Nalazimo se na jednom vrlo značajnom mestu, u podrumu koji je star više od 100 godina i ovde je nekada bila zadruga seoska, je li tako? Tako je. Zadruga, kao i sve zadruge što su radile u staroj Jugoslaviji, skupljali su te autotone sorte šljive i onda su oni ovde destilisali to i baš u ovoj sobi je nastala prva rakija sa zaštićenim geografskim poreklom. Inače, od tri sorte šljive iz ovog kraja, Požegača, Trnovača, Crvena ranka, to su te stare autotone sorte koje mi pokušavamo da čuvamo. I ono što je započela destilerija, stari podrum Povlen, to smo mi nastavili da sačuvamo gazdinstva, da sačuvamo ljude da ostanu na selima, da
otkupljujemo da im obezbedimo 100% otkup tih sorti, da ne napuštaju svoje imanja. Ja sam četvrta generacija koja proizvodi rakije i kažem, to nam je bila želja da se vratimo, da jednostavno pokrenemo biznis ovde i da proširimo ga u celom svetu. Biljana je od rođenja imala veoma težak život. Baka koja je odgajila živela je veoma siromašna, pa Biljana nikada nije imala priliku da ima kuhinju sa sudoperom, električnim šporetom, nikada nije koristila male kućne aparate niti mašinu za veš. Zato će naš prijatelj Vox Electronics posebno obradovati našu Biljanu. Jovanovićima pravimo bunar koji će pomoću hidrofora omogućiti mašini za veš da radi, a zahvaljujući novom strujomeru i adekvatnoj jačini struje, radiće i frižider i šporet. Porodica Jovanović od Vox Electronicsa dobijaju i dva televizora, za svaku kućicu po jedan. A šta je ovde trik? Pa, Juga je izrazio želju. Opa, ja više neću da pričam. Pa smo se sad pripremili. Trik je malo neobičan. Evo, spajamo sliku sa građevinskim konopcem. Dobro. Pa super. Treba nam veliki, debel sloj bele boje ili bilo koje svetlije. To je bolja varijanta. Nešto slično razlivanju, ali uz pomoć kanapa. Pa ćemo da provamo sad da vidimo kako to deluje. Dobro. Dobro smo se izvukli mi ove nedelje. Ja sam mislila iskreno ljudi za ove dve male kućice. Koliko ukupno one imaju kvadrata sada? Obe zajedno 38. Obe zajedno 38. A njih je zajedno mama, tata, baka, troje dece, šestoro. Oni samo da legnu, koliko samo to kvadrata? Samo da legnu, zauzmu 12 kvadrata, trećinu kuće. Trebalo je da izvučemo. Pa, gde je kuhinja, gde je kupatilo, trpezarija, hodnik, tako, nešto. I da vam kažem da se baš vidi nekako ovo što se diklo. Mi smo postali mađioničari. Samo pap. Ne, ozbiljno, koliko se, pa tako. Da, gledaj, znaš kako, u suštini mi smo podigli za nekih 17 santina. Odlično, da. Mislim. Super. To je stvarno maksimum. I lepo je sve stalo nekako i u ovu kućicu. Da. Pa, skockalo se, čak i ovaj frižider veliki, sviđa mi se. Sve. E, dobro, ajde. I šta se onda radi sa tim koncem? Konac sam natopio u vodi i u vodu, to jest boju, i konac se vuče po tom belom. Trebalo bi sad kao da klizi to kako treba i onda pravi razne talase, oblike neke. Sad ćemo da probamo to da vidimo kako to deluje. Ako mi ti nazidi sa te talase. Pa da, dobro, evo ja ću da budem nežan. Čekaj, pa dobro, Jugo, nemoj si nakriti srce. Znači, samo se potopi konac u boju. Da. E, i sad... E, tako. A Jugo, ti s jedne strane, ja ću s druge. Vučemo na dole. Ali moraš po platnu, ne da ga vučeš gore. Ajde, Rok, drži se ti taj tamo kraj, ali polako i vučemo po platnu. Bože, Danka, vi ste stvarno pravo pravcato sunce u ovoj celoj kišnoj nedelji. Hvala vam puno što ste došli i doneli ste nam osiguranje kuće koje se zove Čuvar kuće. Rode daruje porodici Jovanović veliku količinu prehrambenih proizvoda K+, koje stavljamo u kuhinju, kao i proizvoda za održavanje higijene kojima ukrašavamo kupatilo. Naš novi partner Roda poklanja i voucher u vrednosti od 30.000 dinara, koji Jovanovićima treba da pruži dodatnu sigurnost i pomoć. Thank you.
Dobar dan. Dobar dan. Zdravo, Lutkice. Dobar dan. Zdravo. Dobar dan. Ovo je predivno. Predivno. Za početak hoćemo u ovu veću kućicu. Može. Kako ste krenuli. Hm? Pa ću može, onda sve da pričam. Može, ovdje smo svašta radili, vidjet ćete. Lijepo. Vidi, Sređo, kako lijepo. Vidi, mama, stvarno je lijepo. Fantastično. Nemam reči, stvarno. Uđite slobodno. Od prostora i od Bogdane svega. Bogdane srce, to je sada vaša soba. Kutak za vas. Svako ima svoj krevet. I vidi šta imaš još. Tvoj lični televizor, čoveče. Mi smo, bako, mislili da ovo bude vaša soba. Ono što je tebi vjerovatno najvažnije. Kako je prela. Ovo nikad u životu ne bi imala. Ono što je vrlo važno da vidite, jeste da vode imate, da struje normalno za bojler imate, da možete lepo super da se kupate, super, da možeš srce da pereš veš. Od Vox Electronicsa imate male kućne aparate koje ćeš tek da vidiš, mašinu za veš i jedno lepo iznenađenje, to ću da vam kažem i da vam pokažem u onoj drugoj kućici. Ali ja se nadam suštinski da smo mi u Batilom vama rešili da neće problem. Sjaj. Od takvog prostora da se napravi nešto. Da li je ovo moguće? Dunav osiguranje je osiguralo obe kućice. Nemate brige nikakve. Hram 032 vam je darivao stolariju da, novu da, da, i poklanja vam još 25.000 dinara. Hoćemo dalje, Bogi? Hoće. Ajde da mi otvorimo ovaj ovde prostor, da mama i tata vide šta smo mi ovde. Pod broj 1, frižider pun hrane, milina jedna, sve vam je puno namirnica iz rode, jer je roda tamo gde je porodica i oni su vam napunili celu kuhinju, vidjet ćete, sa namirnicama. I plus vam darivaju 30.000 dinara, odnosno robu u vrednosti od 30.000 dinara u rodi dodatno možete da nabavite. I šta nismo mogli da uradimo? A hoćemo. Divni ljudi su se okupili na vašoj opštini, mnogi su darivali razne stvari. I jedan divan čovek je rekao da hoće da vam zameni krov. To nismo mogli da uradimo jer je bila velika kiša ove nedelje, ali će on to da uradi u toku sledeće nedelje. Dakle, zamenit će vam crep ovde, zamenit će crep na vajatu. Na vajatu je ostalo da vam uradimo oluke i to ćemo da završimo u naredne dve nedelje. Odlično. Jel ste zadovoljni? Da. Prezadovoljni. Prezadovoljni, nema. Znači, ovo je stvarno... Nema dalje. Ne znam šta bi rekla. Nema komentar, mislim, zatečen sam. Samo vi uživajte sada, lepo. Ova kuća bogata. Je to za mene? Da. Da. Hvala. Ovo je za Tamaru od nas. Sve, jedan mali poklon. Sve za vas. Hvala, srce moje. Hvala vam. A šta je za mene u stvari najveći poklon? Da tebi bude lakši život i da vi imate lepše detinjstvo. Eto. Hvala oni vam su od srca. Zdravi, hvala Bogu, pravi. Samo da vam bude lakše. Hvala. Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.